I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Lucky Block i dobrodošli u još jednu epizodu Lucky Blocka. Kao što vidite, ovo je kao moj grad neki. Okej. Ljudi. Ok, ljudi, reći ću vam kako se pravi Lucky Block. A pogledajte koliko modova sam instalirao. Šta? Ovako. Evo ovako, slušajte me dobro. Uzet ćete u game mod 1. Uzet ćete 8 zlatnih poluga i izbacivač. Nego uzet ću ran za predmet jer će da vam bude jasno. Morat ću uzeti ran za predmet jer će mi morati da bude jasno kako se pravi. Izlazimo iz prodavnice benzinske stanice. Ovako. Pogledajte kako se instalira Lucky Block. A da vam kažem da ćete i izbacivač uzeti. Ovako. Samo trenutak. Evo ovako, slušajte me dobro. Čim pravite Lucky Block, vi poređate 8 zlatnih poluga i u sredini izbacivač. Okej. Onda sklonimo. A sad ćemo bilo koje. Samo trenutak. Proverio sam nešto za Lucky Go kako se pravi. Pa ajmo da krenemo. Znači, ovako. Sada ćemo ići do zanatskog stola da napravimo Lucky Block. Šta ćemo Lucky Block? Ovako. Znači, poređate ovaj zlatni poluga i u sredini izbacivač. I eno ga Lucky Block. Ok, znači, vi kada stavljate, na primjer, dijamante, gozenih poluga, zlatnih poluga, smaragd, ali osim uglja, ona će da vam se poveća sreća. Ok, sa smaragdom plus 8, sa zlatnim polugom plus 6. Ne pre čoveče. Šta sam ona? A, šta će? Sa gvozdenim polugom plus 3 i sa dijamantom. Jo, šta sam uradio? Šta sam uradio? Okej. I sa dijamantom plus 12 sreća. Neka nam ovo od materijala kod sebe. Da napuni 63.
Ovako, čekaj. Znači, mi ćemo 64 laki bloka. 64. Eto ga ljudi. I vreme za laki blok. Znači, game mode 0. Kako znači game mode 0? Pa ajmo da počnemo. Ok, prvi lucky block. Znači, po prvi put igramo sa najnormalnijim lucky blockom. Ja mislim da me čeka i TNT ako sam dobio coin. Ja, glasno. Joj, preživio sam. A, morat ću malo da lekše su dalje. Već. Zato što. Ok. Idemo na sledeći laki vlog. Moramo da se udalimo jer ćemo da srušimo Minecraft. Dobio sam Lampion i Boondevil. Sledeći laki vlog. O moj Bože! Ovdje tu ja spavam. Samo ovaj game mod. Jedan. Koliko smo beš? 60. Čekaj. Naprimjer ću 10 laki bloka. Tu su 80. Mrzim man laki blok. Ajmo srećan blok. Game mod. Nula. Wow, kakvi inkarnatori, brat. A da dodamo jedan seljak, to nam će sigurno trebati. Evo ga, tu je seljak. Moramo joj da se udarimo, momci. Ovdje, konj, svinju, a ne, pauk i zombi. Ajmo još jednu sreću. Pa valjda jeste srećan, ali... Valjda. Jo, svetionik. Mr. Rainbow. Iznenađen sam. Ovo mora da je srećan. Mrš, brate! Ali sam umro, bog te. Daj, moram da se udaljimo zbog Aki Vlaka. Moram da se udaljimo od grada. Namirno. Okej. Okay. Ljubičasti pigment, ljubičasti pigment.
čekaj, bre. Šta se za ne pologa? Mini zombi. Ok, preostalo mi još dva laki bloka. Ja srećni i nesrećni. To srećno. Svaka mi čast. Svaka mi čast. I poslednji laki blok. Izbacivači. O, mogu da kraftujem laki blok. Avetinska sus. Moj kamile. A gde moj kamile? Ne. Na neka, šta nas briga? Ne smemo još jedan laki blok. I ljudi, napravio sam kao arenu, što se vidi ono kao tamo. E, kao arenu laki blokova. O, može da bude sreće, šta je znam. Ja mislim da me ponovo čeka TNT. Wake up, beware! Sono i lucky blockovi, la la la, lucky blockovi. Samo da kraftujem na zansku stolu. Ok.